Ljudi, ajde da proverimo ko ide u kuću na selu na raspustu. Kostja. Idem. I ja da vidim Tomo. Ja idem i dajem novac. Da vidim Sofi. Idem, a raspust. Dobro, Sofi, ljalja. Idem, profesore Majk, imam puno planova za ovaj letnji raspust. Buntovnice, spremite se. Rajan. Dajem i idem. Halo, Dijana, gdje si? Ne, čas još nije počeo. Nije počeo. Da, nastavniče Majk, idem. Dijana, čekam te. Stela, da li ti ideš? Idem, profesore Majk. Takođe. Halo Nastja, skoro sam u školi, reci profesoru Majku da ću doći za 5 minuta, okej? Okay? Da, evo dolazim. Ljudi, drago mi je da su svi ovde, ovaj raspust će da bude tako zabavan. A gde je Dijana? Profesore Majk, Dijana dolazi, uskoro će biti u školi, a i ona će doći u kuću na selu za raspust, da. Ćao, Dijana. Za tebe je Dijana. Ćao, Dijana. Ćao, Romeo. I ćao tvom zecu. Da li znaš da si me uplašio? Nikad to nemoj više uraditi. Nikad. Izvini, Dijana. Nisam htio da te uplašim. Uzmi. Za tebe. Hvala, Romeo. Dijana, možemo li da pričamo? Ne možemo. Imam čas sad. Romeo, ne plaši me više. Molim te. Okej, neću, pričat ćemo na odmoru onda. Dakle, ljudi, onaj ko se bude loše ponašao tokom letnjeg raspusta, odmah ide kući. Zdravo, profesore Majke, izvinite što kasnim. Dijana, čas još nije počeo. Dobro, a o čemu je današnji čas? Pričamo o letnjem raspustu. Vau, super. Dijana, a šta je sa tim zecom? Nastja, reći ću ti na odmoru, jako sam se uplašila malo pre. Shvatili ste me. Ponovite opet onima koji su kasnili. Onaj ko se bude loše ponašao, ide kući. Shvatili smo, profesore Majk. Profesore Majk, znamo. Govorite nam to svake godine pre letnjeg raspusta. Odlično. Otvorite svoje sveske i zapišite današnju lekciju. Paraziti. Ljudi, čim onda počne, treba glasno da zviždimo da nas devojke primete. Jer ako nas ne primete, neće doći do nas. Moja Nastja bi me uvek primetila. Lamci, koliko do odmora? 10 minuta, moramo da ih sačekamo. Okej. Okay. Opet ovi momčići u blizini naše škole. Momci, opet čekate buntovnice, ali ne znate da profesor Majk ne voli da dođete u našu školu. Nismo došli kod profesora, već kod naših devojaka, okej? Okay? A ti ćeš to prijaviti profesoru Majku? Ne idi, samo smo htjeli da vidimo naše devojke. Neću da se žalim, žabe nisu tako loše, zaljubili ste se u pogrešne devojke, momci. Buntovnice nisu za vas, ima i drugih devojaka, lepših i slobodnih. Aha, na primjer ti? Da, pozovite nas jednom napolje i vidjet ćete da smo zabavne i cool. Mi smo izvanredne. Jesi videla? Šokirana sam, pa to su bivši momci. Pitam se o čemu Blondi priča s njima. Zapravo imamo čas, Knopa. Ne mogu da idem zbog njih. Nija. Marko, se sad imaš moj broj. Momci, uzmite brojeve telefona devojaka. Ja ću da zapišem, nadam se da će mi se Nastja vratiti. Ja ću za svaki slučaj. Znači, željenin broj je 6035. Jesi videla, dala mi svoj broj. I oni su sve zapisali. Dođavalo, to je tako neprijatno. Moramo reći to Dijani. Da, ali ne možemo da idemo zbog njih. Momci, zovite nas i vidjet ćete da smo mi stvarno cool. Razmislit ćemo. Ljudi, obavezno vam kažem, ako želite da vam se poveća prodaje, morate prodati moje medenjake. Ne, Zelena, to je glupost. Ako prodamo tvoje medenjake, što da radim sa picama, pljeskavicama? Ko će to da kupi? Ne, Zelena, to je čudan predlog. Ne, ljudi, nije. Imam medenjake sa makom, cimetom, džubirom i čokoladom. Zelena, neka bude i sa tartufima. Neću odustati od svoje pice i burgera zbog tvojih medenjaka. Jesi li čula, Zelena? Nećemo prodavati tvoje medenjake u našem kafiću. Okej, shvatila sam. Morat ću da prodam svoje medenjake u školskom armariću i u tom slučaju nećete imati klijente. Koja koza? Aj, ne brini, niko neće kupovati njene medenjake pored pice i burgera. Ne, pica, danas praviš medenjake. Da, okej. Okay. Gigi, šta misliš da pitamo Zelenu o tome? Julija, kako Zelena može to da zna? Ali Gigi, ona je imala dosta momaka, ona je iskusna i može da nas posavetuje. Julija, o čemu može da nas posavetuje? Kako odvesti momka na lepinju? Pica, napravi mi mojito i doda još leda, gorim iznutra. Okej, okay, hoću. Jesi čuo, on gori iznutra. Vidi, mogu da ustanem i izbacim te sad. Hej, mogu ja to sa tobom, lažni košarkašu, okej? Okay? O, izluđuje me, sad ću da ustanem. Majk, zaboravi ga, da li se sjećaš da je nečak profesora Majka? Da li želiš da imaš problema? Tačno, uvek to zaboravim. On je učiteljev nečak.
Bravo ljudi, dajte mi vaše sveske. Dijana, ko ti je dao ovog zeca? Nastija, nećeš verovati, Romeo. Kako to misliš, zašto si ga uzela? A šta, trebala sam da odbijem. Da? Dijana, bit će veoma vruće za letnji raspust. Dima, učinit će da tebi sad bude vruće. Aha, bit će super i zabavno. Držite se, devojke. Hajde, Dijana. Su svi dali, a Nastija, zašto si ostavila svoju svesku? Vidimo se, profesore Mike. Vidimo se, devojke, nemojte da kasnite više. Ukratko, devojke, nemojte se čuditi ako vas momci budu zvali. Dala sam im vaše brojeve. Šta? Da. Hej, momci. Zašto mi ništa niste naručili? Kako da znamo kada ćeš doći? Pica, napravi mi burger. Ukratko, devojke, nabacivala sam se bivšim momcima buntovnica. Kako? Ušla sam u školu, videla sam ih, prišla im i dala im brojeve. Uskoro će nas pozvati napolje. Wow, zaista. Ko je uzeo moj broj? Tvoj broj je uzeo Slava. A moj? Devojke, ne sjećam se kome sam dala čiji broj. Oni će vas zvati pa ćete sve saznati. Tonđa, vola, meni se sviđa Markus. Stela, da li imaš neki problem sa pamćenjem? Pa meni se sviđa Markus. Žabe, da li ste vidjela mog Dimu? Izgubila sam vezu s njim. Da li je otupeo? Zelena, ne pratimo tvoje fudbalere od onog dana. Sviđa nam se drugi momci. Ćao, devojke, došao sam na trening. Ćao, maskoto. Slušaj, maskoto, neće biti treninga danas. Dijana, reci mi, šta je sa Romeom? Ukratko, kao i obično, otišla sam do svog ormarića i prsnula parfem. Onda mi je neko stavio ruku na rame. Uplašila sam se, okrenula sam se i tamo je stajao Romeo sa svojim zecom. Rekao je, zdravo, Dijana, ovo je za pa, tebe. Pa, Dijana, da li ti se Romeo opet udvara? Ne samo da mi se udvara, maskoto, već mi daje i poklone. Zečeve! Da li shvatate da ako Smile sazna za to, imat ćemo veliki problem, a ja to ne želim. O, Dijana, zar ne znaš kako da odbiješ momke? Samo mu reci, ne trči za mnom krofno. Nastija, zašto moraš da ga zoveš krofnom? Vidite, Romeo je dobar momak, ali nije moj tip. Sve shvatam, dobro, dobar momak je, ali nije tvoj tip. Zašto nećemo imati trening? Mogu li da idem kući? Maskoto, šta si zapeo za trening? Pričamo sad. Da, Dijana, želim da znam još o Romeu. Dijana, tražile smo te. Želimo da ti kažemo nešto. Ukratko, vidjela smo nove momke, Blondi mi dala svoj broj telefona. Mislim da se nabacivala Markusu. Shvatio sam novosti za novostima i sve novosti su o momcima. Šta? Stvarno, gdje ste to vidjele? Kad? Kad smo išli u školu. Bile smo šokirane, stajala je pored njih i smeškala im se. I što je najvažnije, tako su se slatko nasmešili. Znaš šta, Dijana, mislim da nas nisu voljeli. Nisu nas se voljeli. Šta? Pitam se da li su u školi sad. Mislim da jesu. Možda čekaju žabe da idu s njima kući posle škole. Devojke, hajde da ih nađemo i pitamo da li su nas voljeli ili ne. U svakom slučaju ne želim da ih vidim sa žabama. I takođe. Devojke, vi samo razmišljate o momcima. Maskoto, ovo je bitno. Oh, bože, ne mogu da dočekam letnji raspust. Ljalja, zašto si još ljuta na mene? Skloni se od mene, mišiću jedan. Ja nisam miš, hoću da budem pacov kao i pre. Jano, kao i pre, ne želim da komuniciram sa nekim tamo mišem. Okej, onda ću biti loser. Momci, prestanite da nas gledate. Momci, imamo li nešto naslikano na čelima? Gigi, naravno. To znači da smo lepotice. Momci, ne gledajte u nas tako ili ćete izbušiti rupu. Gigi, šta ima? Da li si je raskinula sa mnom zauvek? Devojke, letnji raspust počinje uskoro. Ajde da se pomirimo. Momci, nikada. Da, momci, letnji raspust dolazi uskoro. Imaćemo nove cool momke. Devojke, mogu li da budem loser? Moje drugarice su krenula protiv mene. Ne. Ne trebaju nam rivalke. O, Jana, izgledaš tako cool s luzerima. To je tvoje pravo mesto. Ćao, ljudi, imam bitno obaveštenje. Trebaju mi tri lepe devojke za fotosesiju. Ko želi? Pa? Fotosesiju. Vas jesi li čuo, niko? Naše devojke nisu fotogenične. Rajane, ja mogu. Devojke, i mi možemo. Rajane, slažemo se. Super, ovo će biti odlično. Šokiran sam s devojkama. Odlično, sad ćemo da ih vidimo na slikama. Momci, ne durite se, mi ćemo imati našu fotosesiju. Hoćemo! Pa, žabe, da li mi zavidite? Ja sam jako srećna, imam dobrog momka i dobrog druga. Zapravo, ne zavidite. Buntovnice dolaze. Sklonite se za buntovnice. Nema veze, buntovnice neće znati s kim ćemo biti. Videćete. Šta? Da li se meni smete? Meni, Dima, poljubi me sa strašću. Kari da ih učinimo ljubomorni. Zelena,
Dima, poljubim ili će Kostija? Ja nemam ništa s tim. Zelena ti lažljivica. Lažljivica? Dima, svaka čast. Nema veze, uskoro ćete vidjeti mene i Markusa kako se ljubimo. Baš će vam vilice. Hajde da se smuvamo sa žabama, da prekusimo buntovnicama. Ne, ja ću da budem sa Nastijom. Ne, mi moramo da budemo sa žabama, da buntovnice ne bi mislila da su jedine za nas, okej? Štiše, profesor ne sme da nas vidi ovde. Devojke, stvarno sam ostala u šoku. Nije prošla ni nedelju dana, oni su već prešli na žabe. To nije okej. Ne treba više nikad da se vraćaju u ovu školu. Tačno. Vau, nismo ni mislile da ćemo vas sresti ovdje. Šta vi ovdje radite, momci? Mislim da ne možete da ulazite u školu, zar ne? Možemo, zapravo čekamo žabe. Nastija, čao. Devojke, šokirana sam, Kera me još voli. Slušajte, momci, mogu da pozovem profesora Majka i letit ćete odavde. Puh. Momci, šokirana sam, zar vas nije sramota? Momci, nije prošlo ni nedelju dana, a vi ste već pali na žabe. Aj, još jedna stvar, mi smo vas dovele u ovu školu. Zaista? Vi ste nas ostavile. Zar treba da vas čekamo ceo život? Vi ste nas ostavile, ali žabe nas vole. Devojke, jeste li čule? Žabe ih vole. Momci, idite odavde, imamo trening sada. Dođu, vole, momci, šta da radimo? Ne idem nigde, ne trebaju mi žabe. Slušajte, momci, a šta mislite da samo poljubimo buntovnice? Dobra ideja. U svakom slučaju naše devojke su najbolje. Da! Dođavala devojke, nisam očekivala da su tako brzi. Smile, nije onako kako izgleda, oni su krivi, oni. Momci, šta ste to uradili? Devojke, volimo vas. Sada ćemo znati čija je to krivica, Max. Pozovi profesora Mike. Da li ja zovem ili ćeš ti sam da odeš? Devojke, zovemo vas posle. Devojke, recite nam, u kakvom ste odnosu sa tim momcima? Odmah nam recite u kakvom ste odnosu sa njima. Ali recite nam istinu, Mary. Momci, ovo je sve nesporazum. Videli smo sve. Niko ne žuri ovde. Niko neće otići odavde dok ne čujemo istinu. I slušamo vas. Ali moramo da čujemo istinu, devojke, istinu. Devojke, šta da radimo? Devojke, neće vam poverovati. Pa šta? Ukratko, ljudi, lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite na zvonce i sačekajte našu novu cool epizodu. E sad ćemo pokušati da ispričamo momcima šta se zaista desilo. Vidimo se svi i ćao!